U studiju Amnezije stigla je Nevena Savić. Prethodno je Irma Serenić napustila studiju tokom rasprave sa Zolom. Hoću da kažem ovako, ja nisam budala, vidim šta se ovde radi. Imam emociju prema Zoli, ne bih reagovala onako da nemam, rekla je Nevena. Ja iz dana u dan dokazujem da si ti fulirant, istakuje Zola. Kada je Janjuš prišao, znao sam da se sprda, prihvatila sam igru, ali nisam mogla da gledam niskobudžetni reality, otišla sam do pušionice. Ali nisam znala da je zadatak. Novac je uzeo Đole, častio devojke na žurki, pivom, čini mi se da je dao neki dinar Caru i Dejanu. Ja sam uzela 1000 dinara, trebalo mi je, zašto ne bih uzela, istakla je Savićeva. U ovoj ironiji mogu da vidim da ti se na neki način sviđa Janjuš, rekao je Ša. Da, svi mi se sviđaju, shvatila sam ko je Zola, nema potrebe da se ljutim na Mikija i Janjuša, sinoć sam shvatila da se Zola sve vreme sprdao sa mnom, rekla je Nevena. Ja ću samo reći da je Irma pozvana na moj rođendan da dočekuje goste, istako je Janjuš. Zagrlite se, dodaje Ša. Dođi kao pre, šta ćeš sa ovim đubretom, voli Irmu, nastavio je košarkaš. Što se mene tiče, ja imam emocije prema Zoli, ali nisam budala. Nisam ja plakala i glumila žrtvu, nisam ja tražila zadatak, nego oni. Ja sam znala da se sprdaju sa mnom, toliko sam se osetila poniženo, zbog sebe sam plakala, a ne zbog njega. On mi se zgadio, posvetit ću se sebi i dragim ljudima, rekla je Nevena.